Zemlje koje planiraju da zauvek ostanu na letnjem računanju vremena trebalo bi da pomere kazaljke poslednji put u martu 2021. a one koje odaberu zimsko računanje vremena podešavat će svoje satove poslednji put u oktobru iste godine. Ostaje da vidimo kako će na ovo reagovati Srbija. Inače, ova odluka je godinama unazad predmet polemika, a oni koji su bili njeni zagovornici isticali su sve negativne posljedice koje pomeranje sata ima u praksi, među njima pre svega zdravstvene, jer Anđelovčani su jedinstveni u stavu da kazaljke ne treba pomerati. Ja sam naučio na staro ono vreme i to je najbolje, ne treba menjati ništa, znači kako je bilo po starom, tako da ostane i gotovo. Evropski parlament je izglasao da od 2021. godine treba da se odlučimo da li ćemo letnje, zimsko i više nema pomeranja. Vi ste za to? Ja sam za to da nema pomeranja, a Evropska unija nek radi kako hoće tamo kod njih. A šta kažete, možda neka iskustva vaših prijatelja, komšije, da li se teško prilagođavamo, da li teže letnjem ili zimskom? Pričao sam, ja imam agenciju, dolaze ljudi kod mene, pričao sam, o tome smo baš skoro pričali, svi su za staro računanje vremena, tako da ne prihvatamo ono, ovo novo. Više, kažu, i srčanih udara i moždanih udara, posebno kod onih koji su osjetljiviji na te promjene. To nisu mi pričali da su zbog toga imali neke udare na srcu i šta ja znam, ali verovatno da to utiče na ljude, ljudi su naučili po starom i to je to. Vi ste da ostanemo na letnjem ili na zimskom? Ovo sad, kako jest, kako jest. Ne, da nema promjene, po starom ono kako je išlo, da. Što znači da bi ostali pri zimskom računu? Da. Pa ja mislim da treba. Realno trebalo bi samo pravi pometnju. Kada je uvedeno 70. godina u Evropi, računalo se na veću efikasnost ljudi, na duže trajanje dana, da li su se ti benefiti osetili? Pa kod mene realno nisu, ne znam kod vas. Ušteda energije, kažu. Ja se pređe na letnje račune. Ništa nisam pozitivno što se toga tiče primetio. Kratkoročno sad kada pređemo na letnje ćemo spavati sat kraće, ali zato ćemo do oktobra meseca imati malo duži dan. Pa, kako ko? Vidjet ćemo. Da li se teže privikavate na pomeranje kazaljki kad je letnje ili zimske? Meni više odgovara letnje. Nekako mi je duži dan i više imam vremena. Pa mi se tako čini, možda i nije tako. Ljudi iz okruženja, kako se privikavaju, da li ima nekih komentara? Pa, otkud znam. Od čoveka do čoveka. Neko vidi ovako, neko onako, mada mislim da je bolje da se ne pomera to vreme. Ovo pomeranje kazaljki trajeće do 2021. Da li ste vi da ostanemo na zimskom ili da se prebacimo i ostanemo na letnjem? Pa vidite, realno, ja mislim da je to sve jedno. Stvar navike. Neće biti pomeranje, nama će biti lakše, manje ćemo se tumbati, ipak je to privikavanje, posebno za malu decu, ustajanje to malo ranije ili kasnije. Mi to nekako lakše podnosimo, a mislim da ne treba da se pomeri. Sigurno smo svi već navikli na jednu satnicu i sad ta promjena sigurno utiče na sve i na njih i na nas. Ali ako je neko odlučio da moramo još da čekamo, onda ćemo da čekamo. Da li ste vi osjećali neke benefite tipa uštede energije ili veća efikasnost? Kakav bi bio plan kada je uvedeno pomeranje sata? Nisam pratio, verujte to, ali ne vjerujem da se nešto bitnije promenilo kod nas. Znači, u principu, eto, deca su ustajanje, mora sada bude ranije, moramo se prilagodimo sa tom novom vremenu, tako da jedino ćemo to osjetiti. Neki možda zdravstveni problemi i veći stres? Za sada ne, za sada nema te probleme. I kada bi Srbija trebala da bira, da li bi po vašem mišljenju trebalo da ostanemo na zimskom ili na letnjem vremenu? Zato nisam razmišljao o tome. Treba ljudi koji su kompetenti da razmisle šta je najbolje, da li zimsko ili letnje vreme. U svakom slučaju, ovog vikenda sledi nam sat vremena spavanja manje. Upoznati smo. Pa zavisi kako se gleda, da li posla, da li ovako. Šta kažete vi zbog posla, do kraja oktobra biće duži dan, jel to znači onima koji rade? Pa znači, pogotovo ljudima koji nemaju i tako. A Evropski parlament je izglasao da od 2021. će biti ukinuto pomeranje sata. Da li ste vi do sada osetili neke benefite ili neke probleme zbog prelaska sa letnjeg na zimsko, sa zimskog na letnjeg? Pa zavisi neko, na primjer, zavisi od ljudi. Nekome odgovara, nekome ne. A da li vam smete malo, eto, sad u nedelju ćemo sat vremena spavati kraće? Navikla sam. Ali će i dan biti duži? Pa dobro, navikla sam. Već godina radim tako, kratko spavam, dosta dugo radim i tako.
možda neki zdravstveni problemi, da li su ih osjećali ljudi iz vaše okoline pri prelasku? Pa da, pogotovo stari ljudi, vidim da se otežanije, da dišu, otežanije, svašta radi. Čak i mladi se žale na promjene vremena, na sve. Ljudi više gledaju pozitivu, malo više osmeha, da širimo malo to među ljudima, bilo bi mnogo lepše i bolje. A sa letnjim računanjem vremena i duži dan sigurno da će toga biti više. Da, i lepše će da idu ljudi po parku, da uživaju u prirodi i svemu. Ja sam više za ovo naše, ustaljeno nego ovo. Pa što sad čula da će da se do 21. kad treba da se promeni, pa rekla sam jao. Napokon da ostanemo na jednom. Na jednom, da. Da se više ne prilagođava. Privikne se, brzo se to primne, dan, dva, to odmah bude koji da nije ništa bilo, ali osjeti se ipak, posebno mi stariji malo više to ipak osjetimo. Da li ste imali neke zdravstvene probleme ili vi ili ljudi iz vašeg okruženja nekoliko dana pošto se sad pomeri? Ne, ništa konkretno, nego onako, osjeti se to. A da li prije malo duži dan, pošto ćemo ga imati do kraja oktobra? Kako da ne, za šetnju, pošto ja šetam i prepodne i poslepodne, još više će uveče duže da se ostane napolje. Kažu da je pomeranje sata uvedeno zbog uštede energije, kako bismo bili efikasniji na poslu, očigledno da tih benefita nešto nije bilo. Ne mislim da je to, da je više bilo to da se priključimo Evropi, nego zbog toga. Radila sam ja u FEP-u i promjenom vremena i onom i ostalom to. Što mora da se radi, mora da se radi, ali... U svakom slučaju vi podržavate da se ukine pomeranje kazanja. Da, a da ostane ono naše vreme, a ne da nam daju sad ovo. Sad sve zavisi kako se oni dogovore. Pomeranje časovnika za jedan sat unapred, kojim se u noći 31. marta prelazi na letnje računanje vremena, može da uzrokuje zdravstvene poteškoće i niz štetnih posljedica. Prema ranim istraživanjima tih sat vremena, koliko kraće spavamo, krivi su za osjećaj neispavanosti, glavobolje, srčano opterećenje, pa i veći broj saobraćajnih nesreća, jer je zbog neispavanosti koncentracija slabija. Naime, telo ima svoj ritam i naviknuto je da spava određeni broj sati, budi se u određeno vreme. Ako mu se to poremeti, ono to doživljava kao stres. Potrebno je nekoliko dana da se naviknete na novi ritam.